uči sa Sandrom. Zdravo, ja sam Sandra. Hajde da učimo zajedno. Danas učimo o slovu F. Ovo je slovo F. F je prvo slovo u reči frula. F, frula. F, flaša. F, foka. Ovo je F, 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 ovo je F. Slovo F, ovo je F, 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 ovo je F. Slovo F. F je 10. slovo abecede. Kada izgovaramo glas F, gornje zube spustimo na donju usnu i kroz zube kažemo F. F. Ovo je F, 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 ovo je F. Slovo F, ovo je F, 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 ovo je F. Slovo F. Ovo je štampano veliko slovo F. Ovako izgleda štampano malo slovo F. Ovo je pisano veliko slovo F. A ovako izgleda pisano malo slovo F. Ovo je F, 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 ovo je F. Slovo F, ovo je F, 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 ovo je F. Slovo F. Možeš li da prepoznaš slovo F u ovim rečima? Kafa, delfin, kofa, kofer. Hajde da se igramo zanimljive geografije. Evo na slovo F, ja ću da kažem planinu, reku i biljku. A ti kaži sve ostalo. Znači planina, pa kako da ne? Fruška gora kod mog rodnog Novog Sada. F, reka Fulda u Nemačkoj. Biljka Filadendron, kojeg možda i vi imate u kući. A sada je na vas red. Kažite mi sve ostalo dole u komentarima. Jedva čekam da čitam zanimljive odgovore. Ako vam se dopada ovaj video, kliknite na palac. Zapratite moj kanal klikom na dugme prati ili subscribe. A do tada, vidimo se sledeće nedelje. Ćao, bubice. Ćao.